Poštovani slušalci Radio Srca, veliko mi je zadovoljstvo da vam kažem da upravo na vezi imam gospodina Andriju Miloševića, glumca koji je na listi slušalca Radio Srca proglašen za najboljeg glumca u prvoj polovini ove godine. Konkurencija je bila zaista ovako velika. Ja moram da kažem da je iza Andrije Miloševića Nikola Kojo, Milan Vasić, Branislav Lečić i Nikola Đuričko. Andrija, dobar dan i dobrodošli na talase Srca Radija. Dobar dan svima. Da vas pitam, kako ste? Odlično. Gde odlično. Se trenutno nalazite? Ja se negde u Beogradu. U hladu? U Beogradu. U Beogradu sam, da. Dobro, drago mi je. Malo ćemo da ozbiljimo razgovor, da vas pitam da li trenutno radite na nekom filmu ili nekoj seriji, to bi svakako slušalce Radio Srca interesovalo. Pa evo, upravo sada se priprema druga sezona serije Pevaj, brate, koja će se snimati u avgustu, znači tamo negdje do 10. 11. septembra, a onda tamo od oktobra će početi emitovanje. I naravno nova jedna predstava koja će se verovatno desiti tamo u oktobru će biti premijera. Tako da eto, to su sada neki projekti koje radimo. Odlično, odlično. Interesuje nas i koja vam je za sada i do sada uloga najdraža. O, pa ne mogu, sve su mi drage. A to je dragi, kao ono, sve su uloge moja deca. sve, tako je, sve što sam radio sam i hteo da radim i zaista mi je bilo veliko zadovoljstvo, naravno. Ali ono što je najbitnije jeste upravo ovo što se desilo evo kod vas, da su me izabrali, da me publika izabrala da budem ovaj, jeli, glumac godine, njihov omiljeni glumac, tako da eto, to mi je veliko zadovoljstvo, pričinjava i drago mi i ja im se zahvaljujem na to. Zadovoljstvo je obostrano. Vaš životni cilj, Andrija? To da se ostvari kao porodični čovjek, naravno iz svih nas, da imam decu, imam porodicu, to je to. A moto? A moto? Da. Moje moto je, ako ne znaš gde si, onda se nisi ni izgubio. Bravo, Andrija. I za sam kraj jedna poruka ovako svim slušalcima Srca Radija. Pa prvo želim, naravno, još jednom da im se zahvalim i tako dalje, ali ono što je moja poruka jeste da bit će bolje, samo neka ljudi razmišljaju pozitivno, nek se vole međusobno, ipak je porodica ono što je najbitnije, sve ostalo će stići. Dobro, Andrija, da li imate vremena da još koji sekund ostanete na vezi? Evo, zovemo slušateljku koja je za vas poslala najveći broj glasova, to je Amila iz Sarajeva. Aha. I ona bi eto želela da vam postavi jedno pitanje. Ukoliko niste u škripcu s vremenom. E, hvala vam lepo. Evo, za koji sekund čućete, znači, Amilu iz Sarajeva. Ajde. Veze su toliko loše da nismo mogli uključiti Amilu iz Sarajeva, ali ona i njena drugarica Ceca ti šalju veliki pozdrav sa željom da im pošalješ sliku sa autogramom. Amila ti se posebno zahvaljuje i šalje ti puno poljubaca. Pozdrav je puno, važi. I naravno želi ti veliki uspeh u životu i daljem radu. Ništa, čao.